Doktor Živić mi je pričao o jednom dečku 95. Moma mi je pričao o jednom dečku 96. Pretpostavljam da ste i vi imali teške slučajeve, nema goreg nego kad vam pacijent umire na rukama. Uznemiravam vas sad ponovo. Što se tiče toga, znate šta je najgore od svega? Što ono što, ja vam kažem, anestezijolog je čovjek koji se ne predaje nikad što se tiče pacijenta. I onda stojite pored njega, verujte mi, sve smo imali. Što se tiče lekova, sve što je preporučeno, da li je to dobro ili loše, vreme će da pokaže, ali sve je imalo. Znači, sve što ste čitali u novinama, ovo pomaže, ono pomaže. A taj hlorokin i još neki lekovi, taj hlorokin? Da. Hlorokin, sve je bilo. Bilo je i tog, i te aluvije, bilo je, ali bukvalno, verujte mi, u Nišu imalo sve. Imala je kompletna zaštitna oprema. Stvarno, što se toga tiče, ništa. I vi tom čoveku sipate, što bi se reklo, kofom. Ali verujte mi, sve što smo pročitali, sve što je izašlo negde, mi smo imali grupu, naša grupa anestezijologa, profesor je napravio grupu, gde smo ubacivali ko je šta čuo, onda se komentariše, možemo li ovako, možemo li ovako, i vi sve to uradite i ništa. I onda, znači, mi, povijete mi, u tim prvim danima, ne izađe, mi smo stvarno dobri prijatelji, znamo se sve, izađe i verujte mi, pola sata niko ni sa kim ne razgovara. Znači, od čudila, svako je izgubio nekog od pacijenta, svako je potpisao neku umrlicu. Ono je bilo. Znači šta je na mene, recimo, to verovatno, ne znam da ću da zaboravim nikada. Svaka intenzivna nega, pored intenzivne nege, se nalazi jedna prostorija gde ste morali da spomete stvari. Razumete, prosto, kad dođu intenzivnu negu, njemu ne treba više ni papuče, ni tašna, ni torba, ni sandale, ništa mu ne treba. To su prostorije pune sa džakovima, gde su onako plasterima napisane imena i vi kad uđete tu, vi vidite ta imena i setite, mislim, tačno znate imena koje ste potpisali umrlice i vidite da je to nečiji život ubio, da je taj čovek pošao u bolnicu da se leči, razumete? I ništa. Eto, to su sobe koje su užasne. I onda užasne. Dolaze roditelji, dolaze prijatelji, dolaze supruge i tu... Da. U principu, svi žele samo ono vrednije stvari i te ove lične karte, to zbog vanrednog stanja ljudi ne mogu jadni da to reše, pa zato se to traže, ali kad uđete, ja kažem, ja zamišljam da je tako izgledao Auschwitz kad su Jevrejima oduzimali ili kogod je išao tamo da, mislim, lupam gluposti, ali samo što je ovde sve to sređeno malo i onako soba puna stvari, to je, znači, Bogu plakati, znači ono je užas bio.